Dobro večer, Saša. Dobro večer. Kako si mi? Evo, odlično. Reci mi, odakle si, Saša? Ja sam iz Beograda, tačnije sa Bežanske kose. Koliko godina imaš? 30. Ako ja smijem da primetim, jako lepo izgledaš. Za moj izgled i za moju frizuru se pobrinuo gospodin Aleksandar Ambroars. Odlično izgledaš. A kaži mi, molim te, imaš li trem? Pa onu pozitivnu. Onu pozitivnu koja je dobra. Dobit ćeš svu potrebnu podršku odavde, samo nam još reci šta pevaš. Pevam jednu staru pesmu od Harisa Džinovića koja se zove Agdamije. Odlično. Pre nego što Saša počne da peva, da kažem da ako želite da glasate za njega, to možete učiniti tako što ćete poslati broj 1 na 4 četvorke. Zapamtite, broj 1 na 4 četvorke. Izvoli, Saša. Hvala. Thank you.